Dobro večer, poštovani gledalci. U toku je potraga za četvrtfinalistima ovog 99. ciklusa i u večerašnjoj 9. TV slagalici. Za to će se boriti Radovan Parović i večeras na poziciji plavog takmičara. Dobro večer još jednom. Viđemo se peti put, je li tako? Jeste, tako je. Četiri pobjede, a ovo je peto učešće. Sjajno. Evo, već ima prostora za čestitke. Hvala. Zadovoljstvo je tu? Jeste, naravno. Koncentracija je tu? Tu je. Želje za pobjedom je tu? Naravno. Onda možemo da krenemo i da upoznamo vašeg protivnika, a to je Vladimir, pomoći ćete mi oko prezimena. Berber. Berber, Vladimir Berber, koji nam dolazi iz jednog mesta pored Sombora. Stanišić. Stanišić je pored Sombora. Bavite se žitom. Da. Je li tako? Jeste. Tako je logično. Imate dve ćerke, porodicu. Oni će vjerojatno navijeti za vas večeras. Da, Lara i Tara. Lara i Tara, fino. Ovo je prvo učešće u TV slagalici. Jeste li inače kvizoman ili pratite kvizove? Volim kvizove, gledam stalno. Kakvi ste kod kuće kad se takmičite? Pa, prilično dobar. Jel' tako? U kojoj igri najbolji? Moj broj. Hajde da vidimo. Ja se nadam da ćete i u ostalim briljirati. Izvolite. Hvala. Vi ste večeras na poziciji crvenog takmičara. Krećemo odmah. Prva igra je slagalica. Dvanaest slova u ponudi i tražimo najdužu reč. Radovan, izvolite. Stop, stop, stop. A, š, i? Stop, stop, stop. D, r, i? Stop, stop, stop. B, j, o? Stop, stop. M, t, o, vreme. Radovan, recite nam broj slova u vašoj prvoj reči. 10. Kako je kod vas? 8. Izvolite. Odrobijati. Odrobijati je vaše? Odbijati. Kako ste rekli? Odbijati. Odbijati. I naše odrobijati. Stoga evo odmah na početku 25 poena za Radovana. Ali idemo odmah dalje na drugi deo ove igre. Izvolite, Vladimir, odaberite slova. Stop. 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 L-A-R. Stop. Stop. G-E-N. Stop. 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 U-B-A. Stop. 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 Z, A, J. Vreme. Vladimire, koliko je slova u vašoj drugoj reči? 8. Kako je kod vas? 10. Izvolite. Razglabanje. Razglabanje vaše? Ubrajanje. Ubrajanje. Opet prihvatamo Radovanovu reč razglabanje, budući da je to i naša reč. Idemo dalje sa igrama, sa igranjem, takmičenjem. Ovo je naša druga igra, igra Moj broj. Izvolite, Radovan, odaberite svoj broj. Stop, stop, stop. To je broj 692, a u ponudi imate brojeve 1, 2, 1, 6, 10, 25. Vreme. Stop.
Nema više vremena. Radovane, koji broj prijavljate? 699. A vi, Vladimir? 700. Dobro, izvolite. Otvorena zagrada. 10 plus 6 puta otvorena zagrada. 2 plus 1. Zatvorena obje zagrade. Puta 25 minus 1. I na taj način se stiže do broja 699, a evo našeg postupka za broj 691. Otvorena zagrada 25 puta u novoj zagradi 2 plus 1 zatvorena zagrada, minus 6 zatvorena zagrada, puta 10 plus 1. I evo odmah drugog dela ove igre. Vladimir, izvolite, odaberite svoj broj. Stop, stop, stop. To je broj 361. Stop, stop. Da biste do njega došli, stop. Možete koristiti brojeve 1, 4, 6, 3, stop. 15, stop. 100. Vreme. Vladimire, da li imate tačan broj? 361, da. Dobro, a vi? Tačan broj. Izvolite, Vladimire. 15 puta 4 puta 6 plus 1. I tako se stiže do broja 361 i naš postupak je isti kao i vaš. Igra korak po korak sadrži 7 koraka, a prvi glasi ovako. Ima svoje udruženje poslodavaca. Dalje. Izvolite. Što vi kažete? Dalje. Idemo dalje. Medicina ih ima više. Izvolite. Kako? Grana. Grana, sjajno, tako je. Evo da otkrijemo ostale korake. Ima je i rodoslov. Ako se prvo slovo zameni drugim suglasnikom, postaje ptica. Na ponekoj se nađe i majmun. Zimi se na nju nahvata inje. Ako je maslinova, onda je simbol mira. To je grana. 21 poen za vas, Radovane, u prvom delu ove igre. Ali pred nama je i drugi deo igre korak po korak. Evo kako on glasi. Ima svoju čokoladu. Milka. Morate se javiti. Milka. Nije. Dalje. Evo drugog. Ima ga i u odbojci. Dalje. Kuvanje. Tako je, kuvanje. Da vidimo kako bismo došli do ovog pojma da niste bili ovako brzi. Ima veze s vodom, ponekad i sa parom, podrazumeva visoku temperaturu, na otvorenom je obično u kotliću i to je jedan od osnovnih načina pripremanja hrane, kuvanja. Kombinacija simbola, to je ono što nas očekuje u igri skočko, a nama treba tačna kombinacija. Izvolite, Radovan. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena. Skočko, skočko, pik, pik. Jedan pogođen. Skočko, herc, tref, herc. Dva pogođena. Skočko, karo, tref, karo. Tri pogođena. Skočko, karo, tref, zvezda. I to je to. Evo tačne kombinacije. A sada na potezu Vladimir, izvolite, pronađite vi svoju kombinaciju. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena i jedan na dobro mesto. Skočko, tref, pik, pik. Dva pogođena. Skočko, tref, herc, herc. I to je to, sjajno. Evo tačne kombinacije.
Sledi kratka provera znanja, kratka jer u našoj igri ko zna zna ima svega 10 pitanja. Prvo glasi ovako. Na latinskom konsonant, a na srpskom? Vladimire? Samoglasni. Ne? Suglasnik. Suglasnik, tako je. Evo drugog. Simeon Roksandić je bio violinista, vajar ili portretista? Vajar. Da sačekamo da istekne vreme, da ispoštujemo propozicije. Izvolite. Vajar. Tako je, to je tačno. Evo trećeg. Grana pedagogije o vaspitanju odraslih naziva se? To je andragogija. Četvrto za danas glasi ovako. Čijoj mitologiji pripada Saturn? Izvolite, Radovane. Grčkoj. Šta vi kažete, Vladimire? Rimskoj. Tako je, Rimskoj, to je tačan odgovor. A evo kako glasi peto pitanje. Lekar i bakteriolog Fleming zvao se? Radovane? Aleksandar. Aleksandar, tako je. Šesto. Koji pokret je predvodio Ljudevit Gaj? Vladimire? Seljački. Ne, već ilirski. Sedmo. Čiji je pesnik Friedrich Schiller? Nemački, austrijski ili švajcarski? Tačan odgovor je nemački. Da pogledamo novo pitanje. Kom segmentu filmske umetnosti je posvećen festival u Vrnjačkoj banji? Vladimire? Komediju. Ne, već scenariju. Evo pretposlednjih pitanja. Na kom kontinentu se nalazi država Gvajana? Vladimire? Afrika. Šta vi kažete? Južna Amerika. Tako je, na američkom kontinentu. I evo poslednjih pitanja. Kako se zove australijski vozač Formule 1 Weber? Radovane? Mark. I to je tačan odgovor. Otvaramo prvo polje u prvoj asocijaciji, ali pitamo Radovana koje će to polje biti? A4. A4, glavna? Uloga podao. Ne, Vladimire? A3. Adresa? Ulica. Odlično. Možda konačno? Bulevar. Nije. B4. Epolete. Dalje. Vladimire? B3. B3, vrat. Na ramenicu. Kako ste rekli? Na ramenicu, kolona B. B2. Pleća? Dalje. Izvolite. G4. Spas? Kolona G, vojska. Nije. G3. Prva? Pomoć pod G. Ne. G2. Crna? Dalje. G1. Pomirenje? Ruka pod G. Tako je. Probajte konačno. Dalje. Izvolite. V4. Mnjenje? Kolona V javno. Ne. Zapravo prihvatit ćemo javno ili javnost. I sad pokušajte konačno. Dalje. V1. V1. Ranac. Dalje. Vladimire, šta kažete za kolonu B ili za konačno? Dalje. Da nije pod B, treger. Nije. Konačno, lakat. Ne. Dalje. Ulica, javnost, ruka. Šta bi mogao biti, Vladimir? Dalje. Da nije široka. Jeste, tako je. Odlično. Rešenje kolone B jesu ramena i tako se stiže do pojma široka, evo zapravo i objašnjenje. Široka ulica, imati široka ramena i postoje izrazi široka javnost i biti široke ruke. Evo i druge asocijacije, sada će prvo polje otvoriti Vladimir. Koje će to polje biti? A1. A1. Petao? Kolona Azora. Ne. A4. Topčider. Brdo podao. Tako je. Možda konačno? Dalje. Zvolite. B4. Novac. Dalje. B3. Sekunda. Vreme pod B. Odlično. Brdo vreme. Dalje. V4. Truli.
Dalje. V3. Rimsko carstvo. Raspad po dva. Ne. V2. Divlji. Kolona V zapad. Tako je. Konačno bi bilo. Dalje. G4. Ili? Konačno strana. Nije. G3. Sve. Kolona G, ništa. Tako je. I još samo konačno. Dalje. Konačno novo. Tako je, novo. Novo Brdo je bilo utvrđeni grad i rudnik u srednjevekovnoj Srbiji. Novo vreme, na zapadu ništa novo, je čuveni Remarkov roman. Da vidimo šta kažu brojke na kraju večerašnje emisije. Radovan je osvojio 179 poena, a Vladimir 45. Vladimire, kakvi su utisci na kraju prvog učešća u Slagalici? Pa Radovan je bio jako koncentrisan i ja baš i nisam, pa tako da takav je rezultat. Dobro, vi ste probili led, sledeći put kada budete došli biće značajno bolje. Nadam se. A koliki su Lara i Tara? Lara je 11 godina, Tara 9. Taman pravo vreme da sa njima čitate ovu knjigu koju dobijate od našeg darodavca, to je Izdavačka kuća Službeni glasnik, i oni vam poklanjaju enciklopediju srpske dijaspore. Vama čestitke. Hvala. Sjajno, evo sad je rezultat 179. Fantastično, 5 pobjeda, je li tako? Jeste, i najbolja partija do sada. Je li tako? Jeste. Sad mi je samo pouzdanje poraslo. Šta da očekujemo sutra uveče? Pa nadam se još jednoj pobjedi. Je li tako i veće možda rezultati? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, u svakom slučaju vi nastavljate takmičenje opet na poziciji plavog takmičara. A mi ovde završavamo ovu devetu TV Slagalicu u 99. ciklusu sa pozivom da budete sa nama već sutra uveče. Sve najbolje.